A tema našeg razmišljanja danas je porodica, ali ono gde želimo da stavimo veći naglasak, a to je na barijere koje sprečavaju da naša porodica zaista bude ona prava, zdrava. Svi mi znamo da je Bog stvorio muško i žensko i da ih je blagoslovio da žive u zajednici, rekavši im, rađajte se i množite se i napunite svu zemlju. Tako je to Bog zamislio da bude. A onda im je dao jedan zadatak. Svaka ta porodica sa blagoslovom od dece imala je jedan zadatak da prenosi vrednosti dalje na sledeće generacije. I zato se i kaže da je porodica osnova jednog društva. I da koliko je zdrava porodica sa svojim vrednostima i svim tim vrednostnim sistemom, toliko je čitavo društvo zdravo. I zato imate onu čuvenu rečenicu koja se zove Čuj Izrael ili Šema Izrael, zapisana u 5. Mojsijevoj u 6. stihu, koja glasi Čuj Izraelju, Gospod je Bog naš jedini Gospod. Zato ljubi Gospoda Boga svog i sveg srca svojega i sve duše svoje i sve snage svoje i neka se ove reči koje ti ja zapovedam danas nađu u tvom srcu. I to je ta poruka koja je trebala da se prenosi iz jedne porodice na drugu, sa jedne generacije na drugu. I to nikako nije smelo da se zaboravi. To je naš zadatak danas, naših porodica. To je ta misija koju moramo da ispunimo i vrlo često imamo određene barijere koje nas sprečavaju da ispunimo taj zadatak. I neke barijere su očigledne, mi smo ih rekli. Nekada su to neke zavisnosti, poput droge, alkohola, pornografije. Nekada je to zlostavljanje, nekada je to nasilje. I mi znamo to i učimo svoju decu. Pokušavamo da naše porodice budu zaštićene od svega toga. Ali danas u savremenom svetu postoje barijere koje isto tako utiču na porodicu, a kojih možda nismo toliko ni svesni. Ja želim danas da razgovaramo o tri barijere. I govorit ću vrlo jednostavno. Jedna se tiče našeg posla, kako uskladiti posao sa porodicom. Druga se tiče savremenih tehnologija, kako uskladiti korišćenje savremene tehnologije i porodice. I treća stvar je kako kvalitetno provesti vreme sa suprugom i sa decom. Sa roditeljima, ako ih imate. Kako kvalitetno, ne bilo kako, nego kvalitetno vreme koje posvećujemo jedni drugima. I prva barijera, ta poslovna barijera, ja bih nazvao tu barijeru prezauzetost života. I život je danas trka, frka, panika, svi to. Samo kada trebate da dođete u crkvu, vi vidite koliko je to trka, frka, panika. Neki ustaju rano, čak i u subotu da bi došli ovde. A kako izgleda jedan radni dan? Pa ja mislim da ja ne moram da vam pričam kako izgleda jedan radni dan. Kad on počinje, kad se završava i šta se sve u tom danu dešava. Imate jednog koji radi, ali on ne radi samo da bi prehranio porodicu. On radi da bi bio zadovoljan, da bi se ostvario, da bi njegova karijera rasla, da bi ga neko prepoznao, da bi bio cenjen, da bi bio poštovan. U organizaciji gde se nalazi, on želi da tamo ima neko mesto, značajno, i da neko kaže, odličan si. I to uzima svoj danak, jel tako? To nije lako, ostaje se duže na poslu. Treba biti efikasan, treba biti efektivan, to zaslužuje vreme, mora da se radi, mora da se promišlja. I to je jedan. A zamislite ako u porodici imate dvoje zaposlenih koji hoće da budu značajni, koji jure svoje karijere, koji očekuju priznanje, od kojih firma očekuje efikasnost, efektivnost i tako dalje. Ko će tu da trpi? Ko će tu da trpi? Oni koji vas gledaju ovako, koji čekaju da se vratite na vreme, koji čekaju da im ispričate nešto, da nauče nešto od vas.
a mi smo prezauzeti. I onda, kada je ta prezauzetost velika, mi onda gubimo nešto, a to je ono što mi nazivamo ta ljubav, a to je ono što primamo i dajemo. Ono što mora neprestano da se razmenjuje. I ako govorimo kako bi jedna porodica trebala da izgleda, onda koncept koinonije iz Biblije je najbolji primer ili najbolji model jedne zdrave porodice. Šta je koinonija? Uglavnom, kada srećete u Novom Zavetu reč koinonija, govori se o zajednici delovanja Isusa Hrista i Svetog Duha, gde je sve otvoreno, javno, zajedničko, intimno, gde se ljudi otvaraju i gde žive zajedno u toj zajednici bez ikakvih tajni, zadrški i tako dalje. I ta reč se najčešće prevodi kao zajedništvo, prisna veza, deljenje, učestvovanje. To bi onda značilo da u jednoj takvoj porodici, koinonija porodici, bi trebalo da bude da se deli život jedni sa drugima, da ja znam s čim se suočava moja supruga, izazove, razočarenja i sve ostalo, radosti. Isto tako ona treba da zna moje, ali ne samo to. Ja moram da budem prisutan u životu mog deteta koje raste svakodnevno, da znam s čim se suočava, koji su njeni izazovi, kako rešava te probleme, gde ne može da prebrodi. Da ona vidi da sam i ja ranjiv, da zajedno se molimo, da zajedno se radujemo, da zajedno plačemo. Da se ona raduje od mojih uspeha, a ja se radujem od njenih uspeha. To je porodica. To je model zdrave porodice. To znači da učestvujemo u životu jedni drugih. Na jedan zdrav način. Tako što ćemo negovati te odnose. Što ćemo paziti jedni na druge. Što ćemo naučiti da se podržavamo, da se staramo, da se brinemo, da se volimo, da se poštujemo, da se ne odbacujemo, ne vređamo, ne povređujemo. A sve to dolazi zbog prezauzeti životom. I sad, ta prezauzeto životom ili ta luda trka da se ostvarimo, ima nekoliko stvari zašto upadamo u to. Ili gde je najveći problem, koji su faktori koji doprinose tome. Prva stvar je neselektivna potera za novcem i materijalnim stvarima. Nemamo fokusiranost. Gde god se ukaže neka prilika, e to moram da zgrabim, e ovo moram još da uradim, e ovo ne smem da propustim. Ako ovo ne uradim, sve će mi propasti. I uvek idemo dalje. I onda nema fokusiranosti, nema selekcije, nego idemo. Kao onaj iz one priče koju je Branko Lukić pričao, onaj koji je hteo zemlju više, sećate onog. I onda je hteo da zatvori krug i još jedan pedal, i još jedan korak. I zatvorit ću ja, eto to je naš život, samo mi obilazimo malo druge krugove. Još malo, pa će nam trebati. A onda sigurno zaposlenja. Kažemo, mi moramo da budemo produktivni, mi moramo da budemo lojalni firmi, kompaniji, kome god. Jer ako ne budemo, na naše mesto će doći neko drugi. I onda mi moramo da se damo u potpunosti. I onda jedna fata morgana gde kažemo, mi moramo da imamo više da bi deci obezbedili više. Deci će trebati, jer kada bude mogo da im pružim, oni će biti srećni i zadovoljniji. Hoćeš ovo? Može. Hoćeš ono? Može. I onda moram da radim da bi imao više sredstava. Neophodnost rađenja više poslova da bi sastavili kraj sa krajem. To je kod nekih drugih. I vi sad vidite, ovi noćni čuvari dobro zarađuju, a vi radite do nekih 12, imate fino radno vreme i onda kažete sebi, čoče, mogu bi da radim i kao noćni čuvar dve plate, pa to bi bilo fantastično. I onda ubeđujete svoju ženu i kažete, slušaj, ako to uradim, znači onda ćemo ovu platu staviti sa strane, pa ćemo ulagati, kupit ćemo kuću u Grčkoj na moru. Jeftine su kuće. A onda neko ti kaže, pa šta će ti to? Otac ti kaže, šta će ti to? A ti kaže, neka, zamisli da mogu da idem svaki put, pa ne moram da trošim. Pa moja deca će imati, čoveče, pa to je dobra stvar. Ja mogu da se pružim. To je onaj krug. Zatvaramo krug.
Ne, može, to je dobro. Nalaženja samoispunjenosti u rađenju više stvari. Kada ti se zaustavi, moraš nešto da radiš, jer ne možeš da sediš. Hoćeš da se ispuniš. Moram još ovo, hoću još ono. Pogledaj ovo što je dobro. A onda neko pokušava da bude, ne znam, supermen na poslu i svugde, i to nije dobro. Neko pokušava da dokaže da vredi, da je važan, da je veliki, da ga drugi cene, da ga tapšu po ramenu, a to ima svoju cenu. Zauzetost nas obuzima zato što želimo sve. Mi ne želimo nešto, mi želimo sve. Sve što možemo, mi to želimo. Ali ne samo da želimo sve, mi želimo i više od toga. I mi smo postali robovi onoga što želimo, a ne onoga što nam je potrebno. Šta je zaista nama potrebno? Mir u kući. To nam je najpotrebnije kada dođeš kući, da to bude oaza mira. Što ne može da kupi ništa. Ali mi mislimo da neke stvari će se desiti drugačije. I tako smo postali obuzeti aktivnostima. I onda se radujemo od onoga što dobijamo, pa onda trošimo, pa opet radimo. I ušli smo u jedan začarani krug. Imate čitave teorije sociološke o svemu tome. Čak i sociologe koji su pisali, pa su filmove o tome snimali i tako dalje. I uglavnom se to zove da smo postali robovi bezvrednosti. Gomilamo stvari koje nam nisu potrebne. Mi ne konzumiramo stvari, nego znakove koji pišu na tim stvarima. I to je onda veliki problem. Jer nas to dovodi do toga da upadamo u zanku materializma i pohlepe. I mi moramo da resetujemo svoje prioritete. Da kažemo, ovo hoću, ovo neću. Postoji jedna istinita priča koja je drastična i ja želim to da ispričam sa vama da bi razumeli koliko je ova stvar ozbiljna. Postoji jedan događaj o jednom čoveku koji se zvao Pavle, koji je radio za najveću banku na svetu i koji je bio jedan od izvršnih direktora te banke. U roku od 5 godina on se selio 7 puta i uvek je dobijao bolji položaj zbog rada, zbog efikasnosti, efektivnosti. Prepoznali su ga i išao je gore i gore. Kada se 7. put preselio, kamion ga je čekao u ponedeljak ujutru ispred nove kuće. A svaka selidba, veći auto, veća kuća, veći prestiž, veća moć, veća primanja, sve je bolje. 7. put kad se preselio, kamion je čekao u ponedeljak, oni su istovarili sve što je imao sa stvarima, a on se već u utorak posvetio poslu. I nije više mogao da brine. U četvrtak su ga hitno pozvali kući, jer je komšija prolazio i video da u garaži auto je uključen. Pozvao je hitnu i njegova žena se ubila. Uključila je auto, izduvni gasovi, jer nije mogla više. I onda je on seo i počeo da razmišlja i kaže, pa čoveče, ona je slala signale, ali ja na to nisam reagovao. Posle njene smrti, on više nikada nije napredovao. Vrlo brzo je ostavio posao. Posvetio se deci i postao je propovednik koji govori kako treba da živimo kvalitetno. Propoveda o braku i uči mlade ljude životu. Da nije sve u napredovanju. I znate, kada čujete tako neku priču, postavlja se pitanje, pa zar to mora da se desi da bi mi iz toga izvukli pouku? Jer to mora da se desi tako, jer moramo zaista nekada da udarimo glavom u zid i da kažemo, e, nisam trebao ovo da uradim. Biblija nam daje snažna upozorenja o ljubavi prema novcu, recimo.
U Propovedniku 5.10 kaže, ko ljubi novce, neće se nasititi novaca. I ko ljubi bogatstvo, neće imati koristi od njega. I kaže Solomon, i to je taština. I onda opet na drugom mestu kaže, nemoj da se mučiš da se obogatiš. Kaže, hoćeš li bacati oči na ono što je prolazno i što iščezne brzo? Ali kada čitate takve stvari, pa ne govori Biblija protiv novca. Ona govori da ne treba srce da ti veže za materijalne stvari. Nije ona protiv bogatstva i novca. Ona je protiv ljubavi i lakomosti. I zato on kaže, to je prolazno, na njega se ne možeš osloniti. U spisima duhoproroštva sestra White kaže ovako, oni koji su uspešni u stalnoj su opasnosti da misle da će im novac i pozicija osigurati poštovanje. To je ono što ste malo pre rekli. Oni koji su uspešni, oni su uvek u opasnosti da misle da će imati poštovanje, ali ne smeju da budu sigurni, kaže ona. Zato što je samo uzvišavanje samo jedan balon koji se duva. Kada Bog daje ljudima blagostanje, moraju se čuvati da ne slede u obrazilje svog srca, da ne bi ugrozili jednostavnost njihove ili svoje vere i pogoršali svoje religiozno iskustvo. To je velika opasnost. Opet na drugom mestu ona piše očevima i kaže ovako, očeva dužnost prema svojoj deci bi trebala da bude fokus njegove pažnje. Ona ne bi trebala da bude ostavljena po strani radi sticanja bogatstva ili zarad dobijanja visoke pozicije u svetu. Zapravo, upravo ono stanje obilja i časti često odvaja čoveka od svoje porodice i ograničava njegov uticaj nad njima više od bilo čega drugog. Velika opasnost je u svemu tome. Znate šta Biblija kaže da je najvažnija stvar na svetu? Od prve knjige Mojsijeve do kraja odnosi. Za Boga je to najveće bogatstvo. Odnosi. Ništa više nije tako važno kao što su odnosi. I sećate se onog pitanja. Učitelju, koja je zapovest najveća u zakonu? Je li to bilo pitanje? Šta je Isus odgovorio? Ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom mišlju svojom i ovo je prva i najveća zapovest. A druga je isto kao i ova. Ne manje važna, nego u istom značaju. I bližnjeg svog kao samoga sebe. Ovim dvema zapovestima visi sav zakon i proroci. I mi učimo iz ovoga da odnos ljubavi prema Bogu je najvažniji. Ali odnos pun ljubavi sa drugima je druga važna stvar. Džabe ti da voliš Boga svim srcem, a da imaš loše odnose. Jel se slažete? Pa možeš da ga ljubiš do kraja, ali ako ne ljubiš bližnjeg svog, pa ništa ti ne vredi. Ti možeš čak i novac gomilati, možeš biti najbogatiji čovjek na svetu, ali ako su tvoji porodični odnosi iskvareni, tvoj život će biti prazan. Ti ćeš biti jedan nomad koji ćeš lutati ovom zemljom sa punim džepovima novca, ali nigde nećeš naći mira, jer su odnosi pokvareni. I zato neko je rekao da siromašan čovek sa porodicom koja je ispunena ljubavlju i dobrim prijateljima je daleko bogatiji od bogatog čoveka koji ima loše odnose. I neko će odmah reći, a ja bi ipak voleo da budem bogat čovek, a da nemam nikog. Kupit ću ja to. Evo, neki kažu, tako je. Tako je. Ili da budemo siromaha, da imamo prijatelje. Šta je bolje? Jer to je pitanje života. Biblija bi možda rekla da. Solomon je mogao sebi sve da priušti, ali nije baš bio srećan. I to možemo naučiti. Ono što mi moramo da naučimo kada je ta prezauzeto životom, a to je moramo da stvarima kažemo ne. Negde neke stvari se moraju preseći.
I sećam se, tu na parkingu, ovde, jedan kolega, tako sam mu pričao kako imam previše obaveza, previše posla, davno je to bilo, pre jedno 5-6 godina, i onda mi je jednu rečenicu rekao koja mi danas trese. Tako naslonio se na moj prozor i onda mi je rekao, slušaj, da bi bio srećan, moraš jednog Isaka žrtvovati. Da bi bio srećan, moraš Isaka žrtvovati. A znate kako sam ja to shvatio? Pošto sam ja jako volim Avrama, ja sam se obratio čitajući događaj Avramu i onda ja razmišljam, pa zar Isaka da žrtvujem? Zar sina? Zar onog koga volim? Tako da ako imate mnogo poslova koji vam oduzimaju život, a volite ih strasno, morate jednog žrtvovati. I to je tako strašno kao što je žrtvovati Isaka. Ja sam to drastično shvatio, ali nisam mogao da se odreknem nekih stvari. Nisam mogao, voleo sam to, tu su me ljudi voleli, tu su me poštovali, tu sam radio, pa nemoj mi sad baš Isaka. Dragi moji, baš Isaka. Moraš da žrtvuješ. Jer ništa ti ne vredi da sav sve zadobiješ, a da duši svoje naudiš. I juče sam vodio mlađu ćerku kod jednog prijatelja i onda mu kažem, čuvaj mi ovo dete. Ono mi je posebno važno. A on kaže, a tako znači. A on ima dvoje. A ja imam dvoje. Isto, ja kažem, tako je. Reku, volim ja i stariju, ali se ne sećam kako je rasla. Ništa se ne sećam. I to me boli. Znate kako me to boli? Strašno me boli. Pitam se gde sam bio kad je ona rasla. A onda sam dobio drugo dete i onda sam bio mudri i onda sam rekao ne, neću ja napraviti istu grešku. Hoću da budem prisutan. A vi sad analizirajte svoje živote. Gde ste vi bili kad je vaše dete raslo? A ako ćete imati decu, budite prisutni jer dete mora da se uči. Jer kada prođe vreme, nema povratka. Ja bih sad hteo, ali sam zakasnio. Zašto sam se ja borio? Šta sam ja hteo da uradim? Šta da dokažem? Kome da se... Razumete? Džabati, kaže Sveto pismo, da sav svet zadobiješ, da te svi vole, a da te dete ne poznaje. Kaže... Prezauzetost poslom. Mi moramo da napravimo reset svojih vrednosti ili svojih prioriteta, to je najbolje. I da stvari posložimo sada dok još možemo. A ne posle da kukamo i plačemo i da kažemo, e, trebao sam, sada je vreme da napraviš reset. Ako hoćeš zdravu porodicu, nemoj da ti ukrade drugi zdravu porodicu. Ti je gradi. Ti brini o njoj. Moraš nekim stvarima da kažeš ne. Ne možeš da sebi priuštiš da budeš prezauzet poslom i nekim ličnim interesima, a da zapostaviš porodicu. Da zapostaviš da provodiš dete vreme sa decom. Da mu daš tamo neki tablet ili telefon ili ne znam šta, ona to ne želi, ona želi tebe. E sad, a ne samo to, nego ona gleda i uči o tebe. I da bi u nju usadio prave vrednosti, da ne pravi iste greške, moraš da budeš uzor. Ti si uzor. I to je odgovornost još i veća. Druga barijera. Preterana upotreba tehnologije. Znate šta, tehnologija je svugde. Svugde. I sada koristimo tehnološke. Ali znate šta, mi prolazimo, a tehnologija ne ide nigde. Mi rastemo i starimo, a tehnologija se menja, dolazi druga i mi s njom ne možemo da uđemo u trku. Ona će uvek biti u prednosti. I mi smo danas toliko bombardovani tom tehnologijom, svi imamo telefone i to pametne telefone. Znate šta? Pametne telefone. Kako je to dobro? Imaš pametan telefon. I moja Milena mi je govorila, na mom telefonu je pisalo životni saputnik. Samsung je imao ranije tu poruku, životni saputnik. I onda je Milena rekla, a to je tvoj saputnik. Više vremena provodiš sa telefonom nego... Jel to rekao neko? Pa znate vi to sami. On vam je životni saputnik, ne vaša žena, on zna bolje.
sve zna o vama. I šta volite, i šta ne volite, i gde jedete, i kada spavate, moj meri i kada spavam, i kada ustajem, i koliko kalorija imam, i kakav mi je pritisak, i koliko mi je šećer, sve zna, i kako mi je puls sale, jel tako? Sve meri. Ja sam mu dao dozvolu da zna više informacija o meni nego moja žena. I onda on kaže, uspori, idi brže i tako dalje. Tehnologija. I mi onda kažemo, bojimo se da naša deca ne uđu u tu tehnologiju jer će ih to odvesti u propast, a šta mi radimo sa sobom? To već nas odvaja od propasti. I najviše s čega se bojimo, a to je ta zavisnost. I neko je zavisnost od tehnologije definisao kao opsesivno ponašanje koje je vezano za tehnologiju. Napisali ste objavu na Facebooku, dragi moji. I non stop telefon pored vas i non stop proveravate da li je neko lajkovao. Da li je neka reakcija na nešto. Jer ako ne odgovorite odmah, pa to je propast sveta, je li tako? Pogotovo sad kad smo održali emisiju o vakcinama. Pa to je... Čim ste stavili komentar, odmah hoćete da vidite šta će biti. I ode dan, ode nedelja, ode mesec. I kaže Balašević, što više lajkova. A s druge strane, kaže, komšija uči dete da peca. Ne kako se snalazi na aplikaciji, nego da peca. E to je, vidite, nešto. Deca ne žele to, deca žele da budete sa njima. Da ih vodite. Možete žmurke da igrate. Nije problem. Možete da igrate vije. Možete da odete na igralište. Možete da odete, ne znam, u prirodu, gde god. I neće telefon biti najvažnija stvar. Samo morate da budete prisutni. Barna istraživačka grupa je zaključila ili otkrila da tehnologija stvara odnose koje do sada mi nismo videli između roditelja i dece. Sasvim drugačije odnose. Totalno drugačije nego što su nekada bili. I evo šta oni kažu. Tehnologija oblikuje interakciju u porodici na neviđene načine do sada. Ali nama izgleda nedostaje strateška posvećenost da koristimo tehnologiju na pristavski način. Ja sam baš razmišljao sa nekim koji su trebali da učestvuju danas ovde, a nisu mogli iz njima poznatih razloga ozbiljnih. Ja sam ih pitao, kako vi tehnologiju koristite? Oni kažu, ne možemo bez tehnologije. Mi moramo komunikacija, mora non stop da bude, jer smo velika familija. I to je da naučimo da koristimo tehnologiju na pristavski način. Kao i novac. Mi smo pristavi. Ono što nam treba uzmemo, ono što ne vraćamo. Ne koristimo ga uvek. Naravno, kada upadnemo u pohlepu, onda mislimo da je novac sve. Tako isto padamo i na tehnologiji. Mi moramo da naučimo da tu tehnologiju koristimo na adekvatan način. I znate, ja sam tu doneo jednu knjigu da vam reklamiram. Ovu knjigu je napisao Saša Todorović. Videli ste da postoji u preporodu ova knjiga. Ko vaspitava našu decu? Znači, knjiga je kako tehnologija utiče na naše odnose, na naš život i na mozak deteta. Mala je, nije obimna i nije on tu neku mudrost napisao svoju, nego je sažeo sva istraživanja i sve što je našao proučavajući ovu temu u ovu knjigu. Ovde ćete naći da Steve Jobs nikad svojoj deci nije dao iPad. Nikad u kući nisu imali tehnološke napretke koje je on uradio. A svi su mislili, kod njih je sve na dodir. Nema. Zašto? Jer je znao šta to radi sa njihovim mozgom. Ali ja se danas neću baviti tim mentalnim zdravljem i tehnologijom. Mi moramo da naučimo kako ćemo to koristiti. Kod nas je potrebno razumevanje kako da upravljamo sa postojećom tehnologijom i sa nadolazećim tim tehnološkim dostignućima. Roditeljima i deci i tineđerima je potrebno vođstvo. Nama su potrebni uzori. Ljudi koji rade to drugačije. Mi moramo da vidimo kako se tehnologija upotrebljava na pristavski način, pošto sami ne umemo. A onda kada vidimo uzore,
onda ćemo valjda i slediti te ljude i vidjet ćemo smernice kada se suočavamo sa tim bezbrojnim izborima. Priča jedan kolega prošle subote kako je kupio televizor detetu da bi imao više slobodnog vremena. I sad će instalirati njoj veliki televizor u sobu. A ja mu kažem, nikako. Naša deca nisu, kad su naša deca odrastala, možda su oni to zaboravili, ali mi smo imali dan kada se gledaju crtači. Nije se non stop gledalo. Bio je dan. Jer smo primetili kada gledaju više, oni su agresivni. Ne agresivni sad, ali vrište, skaču, udaraju se. Pod uticajem svega toga. I onda smo rekli, dozirano, može, ali dozirano. Ne uvek. I onda se preporučuje da imate sobe gde nema uređaja. Recimo, spavaća soba, nema telefona. I tako dalje. Znači, imate sobe gde možeš sesti koristiti, imaš zone u kući gde se ne koristi i pravilo se poštuje. Niko ne koristi. Ne ti da, oni ne, svi. Mora se tako uraditi. E sad, i mora se to zameniti pažnjom. Ako hoćete da to ne rade naša deca, vi onda morate da ih okupirate svojim prisustvom, da budu sa vama, a ne sa telefonom. I to je zamena. Mora se naći zamena. Jer ako im kažeš da to ne radi i da sedi na krevetu, pa neće da sedi na krevetu. Šta roditelji kažu da su najveći izazovi kada je tehnologija u pitanju? Balansiranje između fizičke aktivnosti i sedenja ispred ili online aktivnošću. Ne mogu da nađu zdravi balans između fizičke aktivnosti i onog online. Priča nama profesor na političkim naukama, kaže imam nekog tamo rođaka i ja dođem kod njega i on 3 sata kucka se, ja ga pitam šta radiš? Kaže dopisujem se, s kim? Kaže s devojkom. Ja gledam, 3 sata. Pa kaže što je ne izvedeš negde u park? Kaže on, pa neće ona, ovako se bolje dopisujemo, bolje se upoznajemo. I to mu je devojke i 3 sata se dopisuju i on sedi kući i ona sedi kući. I ovaj kaže, pa ja sam se šokirao, kakva je to zajednica? Eto, to je zajednica mladih ljudi. Oni se dopisuju, vole se online, ali nema fizičke. Dobro, ne samo sad, nemojte me shvatiti, fizičke ljubavi, nisam na to mislio. U tom smislu je bolje online. Ali mislim fizička aktivnost, da se prošetaju, da izađu i tako dalje. Ne zagovaram ono drugo, da neko ne bude posle, da nije razumeo. A onda, kako da se limitira vreme koje deca mogu da provedu sa tehnologijom. Kako limitirati vreme? I onda imate zaključavanje, ne daju ovo, ne daju ono i tako dalje. To je veliki izazov. Pa onda da se filtrira sadržaj. Šta dete sme da gleda, šta sme da čita, koje igrice da igra. Naša starija ćerka ima Instagram profil na telefonu moje supruge. Nema sam. Može na telefonu. Imala je predavanje u osnovnoj školi gde je policija držala predavanje. Policija je držala predavanje u društvenim mrežama. Ona je došla kući, sve je poisključivala, pomenjala i ona je rekla neka to bude ovako. Zato što je policija ispričala koje sve zloupotrebe i šta se sve tamo dešava. I njoj je pukao film pred očima i rekla čoveče. I nema. Nismo mi to insistirali. Nego ona kaže, onda uzme telefon i kaže hoću da proverim i tako dalje. Njeno insistiranje, mi se s tim slažemo. Pazite, sadržaji su strašna stvar. Dok vi ne znate šta deca sve gledaju, s kim se dopisuju i šta se tamo dešava. Sadržaj. Morate da znate sadržaj. To nije naivna stvar. Ja sam vrlo ozbiljan kad vam pričam. To uopšte nije naivna stvar. Šta naša deca rade na svojim telefonima kada mi ne gledamo. Molim vas, pogledajte pa ćete se šokirati. Gde to sve ide? A onda, ono gde nemamo kontrolu, kada dete izađe u društvo, o čemu oni razgovaraju? Koji je sadržaj koji se tu deli, šeruje? O čemu se tu priča? Kakve vrednosti se tu dele? A onda naći vreme da budeš sa porodicom bez tehnologije. Da kažeš ovo po strani, a sad hoću da budem sa tobom, hoću da razgovaram sa tobom. Moje najbolje vreme koje ja provodim sa starijim ćerkom je u šetnji. Ona ima potrebu da ide u šetnju, u 9, u 10, uveče, a ja bi da spavam, ali ništa, idemo u šetnju.
I onda pričamo. To sve što sam zakasnio da joj pričam ranije, sada joj pričam. I to je jedino vreme kada ona mene sluša. Ja slušam nju, učim o muzici, ona je muzičar. Jao, kako mi lepe stvari. I nikad ja to ne bi naučio da sam otišao da spavam, nego idem s njom i učim. A onda ja njoj kažem, budi ovo, budi ono, bit će to dobro, i tako dalje, i tako dalje. I stvari se dešavaju. Ali tada, kada ona hoće, u šetnji, bez telefona. E sad, da bi sve to uradili, to je veliki izazov. I mi moramo da preduzmemo nešto. I mi moramo da naučimo svoju decu kako da balansiraju vreme koje će provesti sa elektronskim uređajima, kako da ograničimo to vreme i koliko će biti kvalitetnog vremena koje će provesti sa nama. Imperativ koji moramo da naučimo svoju decu. Mislim, imperativ je da sledeću stvar naučimo svoju decu, a to je samo kontrola. Oni moraju da nauče da povuku kočnicu. Sami, kad nas nema, da se u nekim trenucima zaustave. Jer ako se ne budu zaustavili, to samo otvara nove prozore i uvlači ih u novu priču. U psalmu 103, zapravo 101 stih 3 kaže: ne stavljaj pred oči svoje stvari nepotrebne. Jer ono u što gledaš, u to se i pretvaraš. Ali ovo je fantastičan savet. Nemoj stavljati sve ispred svojih očiju, neće ti biti na korist. Možda bi to jedan od principa bio i mogao da bude. Treća stvar. Nedostatak vremena za porodicu. Istraživanja pokazuju da porodica igra najvažniju ulogu u oblikovanje karaktera mladih ljudi. Ništa ne može da zameni ono što porodica treba da uradi. Ništa. Ono što dobije u porodici, to će ga formirati za čitav život. Naravno, on može da se menja, ali će promena biti teška. Može da se desi čudo Božije, da se čovek promeni u životu, i dešava se to. Ali jako puno zavisi od onoga što se dešava u porodici. Barna grupa je istražila i pokazuje da porodica igra značajnu ulogu i nastavlja da bude institucija koja je centralna u oblikovanju individualnog identiteta. Dete se traži, ko sam ja, kome pripadam. Porodica mu pomaže. Pa onda vrednosti, pa vera. Mi čekamo da drugi nauče našu decu veri. Da pastori u crkvi uče moju decu kako treba da se veruje. Da ispravljaju naše greške koje mi radimo. To je možda logično, ali mi smo prvi učitelji. Mi smo prvi uzori. Znači, oni od nas treba da nauče, a onda da izađu u društvo i da dalje šire tu priču. Oni u porodici uče kome pripadaju, kako treba da se bore za stvari, kako treba da izgleda zdrava izgradnja karijere. To treba da vide od svojih najbližih roditelja, bake i deke, mene i moje supruge. Moja Maša kaže: tata, ja ne znam ništa o sađenju. A ja, Bože moj, seljak. Sve sam to naučio. I sad ona kaže: idem kod dede. I ona je sad dogovorila sa dedom, mojim ocem, da me nauči kako se seje šargarepa, zelem, cvekla i sve ostalo. I oni su zakazali ogledno imanje, imamo polje, i tu će da sade zajedno. Da moja deca koja žive u Beogradu vide kako stvari rastu. Kako se okopava. Ima to i na YouTube-u. Eto, 2 miliona pregleda kad neko sadi šargarepu. Da, da. Uopšte se ne... Možeš da veruješ. 2 miliona pregleda kako se sadi šargarepa i kako se kopa bašta. I to od nekih nestručnih tamo. Pa neverovatno u što smo se mi pretvorili. Mi bi da odemo u Lidl i da sve to kupimo. Neverovatno. Porodica. Roditelji koji su duboko uključeni u živote svojih tinejdžera
igraju ključnu ulogu u sprečavanju njihovog problematičnog ponašanja. Ako si uključen. A to nije lako u tom dobu, ali moraš da budeš prisutan. Jer ako si prisutan, ti sprečavaš da oni imaju problematično ponašanje. Ako porodica igra tako ključnu ulogu u životu deteta, onda porodice moraju da budu proaktivne, ne reaktivne. Sve što mi radimo, to je reakcija na ono što se desilo. Mi moramo da imamo ispred. Mi moramo da osmišljavamo sadržaj našeg života i da ih vodimo prema tome. I onda od tog sadržaja će oni da uče, a ne da rešavamo probleme kad se desi, ajmo da vidimo zašto se to desilo, pa onda packe. Proaktivni, ne reaktivni. I više nego ikada moramo da razmišljamo da obogatimo porodično vreme i vreme zajedništva, šetnja, bicikl, poslastičarnica, zajedno da služimo, zajedno da misioniramo, da provodimo vreme, da se povezujemo i to bez uređaja. Mi moramo da budemo prisutni u njihovim životima, a oni su već prisutni u našim životima i ne možemo bez njih. Sestra White kaže u temeljima srećnog doma ovako. Posvetite časove svoje dokolice, svoje deci, ne mobilnom telefonu. Naravno, nije napisala mobilnom telefonu, ali kada imate slobodno vreme, šta gledate? Ko vam je napisao? Da li je nešto na Facebooku? Da li je nešto na Viberu? Da li je nešto na grupi poslovnoj neko okačio? Čisto malo da proverimo. A ona kaže, kada nemaš šta da radiš, posveti se deci. Upoznaj se sa njima. Druži se sa njima u njihovom radu i sportu. I ono što mene posebno šokira u ovoj rečenici, kaže, pridobi njihovo poverenje. I onda razmišlja, čekaj, pa zar je moguće da se naruši poverenje između deteta i roditelja? Da dete nema poverenje u roditelja. Razmišljate o tom. Da li moja Maša ima poverenje u svog oca? Ili kaže, ne, ti si mi nesiguran, labilan si. A zašto? Previše koristiš telefon. Po što? Pa to je poslovno. Kaže, ne, moraš da imaš drugačije granice. Kako se mi diskreditujemo? A da bi stekli to poverenje, mi moramo, kaže, da se družimo sa njima. U njihovom radu i njihovom sportu, da sedneš zajedno s njima i da radiš nešto. Da stvaraš. Da one vide ko si ti, šta ti umeš, šta ti znaš. A da ti vidiš šta su oni, šta tu čuči, šta je Bog u njih usadio. I onda kaže ona dalje, kaže, negujte prijateljstvo sa njima. Opet na jednom drugom, u jednom drugom spisu u vaspitanju kaže ovako, u ljubavi. I sa najvećim interesovanjem, iz dana u dan, treba da ih poučavamo šta znači biti Božje dete. I o poslušnosti počiniti svoju volju njegovoj volji. Mi treba da im pokažemo kako to izgleda. I da ih učimo poslušnosti prema Bogu i da to obuhvata i poslušnost i poštovanje prema roditeljima. To mora da bude zadatak svakoga dana i svakoga časa. I onda kaže, roditelji, stražite budno, stražite i molite se i učite svoju decu svojim stalnim i učinite, ne učite, nego učinite svoju decu svojim stalnim saputnicima. Oni moraju da budu deo vaših života i da vas vide. Da to živi u vama, pa će živeti u njima. Znate šta je uradila Johaveda? Znate ko je Johaveda? Ona je Mojsijeva majka. Znala je da Mojsije neće doveka biti sa njom. I svu svoju pažnju je usmerila prema njemu. Učila ga je, vaspitavala, usađivala mu je dok je bio kod nje. Kada je otišao kod faraona, više nije bio pod njenom vlašću. I znate šta kaže Sveto pismo? Da to što je Johaveda uradila s njime je oblikovala njegov život do kraja. Njegove izbore. I zato kaže, uči dete svoje dok je kod tebe. Jer kad ga naučiš, znaće kojim putem da ide. I pogledajte šta piše za Mojsija.
Kaže, verom je Mojsije kada je odrastao, odbio da ga zovu sinom faraonove kćeri. Radije je izabrao da zajedno sa Božim narodom bude zlostavljan, nego da nakratko uživa u grehu. Nemilost u koju je pao radi Hrista smatrao je većim bogatstvom od egipatskog blaga, jer je svoj pogled upro u nagradu. Ja onda razmišljam, pa da li bi moje dete moglo ovako da citira? Da kaže, tata, za mene je veća vrednost da me progone za Hrista, nego da budem uspešan u svetu. Hoće li kazati to vaše dete jednog dana? Od koga će to da nauči? Od pastora? Da jednog dana stoji i da kaže, e, ovo je vrednost od koje se neću pomaći. To je to. Zašto? Zašto je Mojsije rekao, pa neću bogatstva Egipta, nije to. A zato što mu je majka to usadila. Zato što ga je majka naučila. Pitan se, kako je Danilo mogao tamo da kaže, ma neću ja da jedem ovu carsku hranu, jest da carevi jedu ovo, ali ja neću. Koga je to naučio? I da kažu, da se svi tebi pokloni, ja se neću pokloniti, ubi me. Bog je veći od svega ovoga, od svog carstva ovog, a bio je mlad čovek, ali je stajao. Koji su tu koreni bili duboki? Mi kažemo vera, ali ta vera je morala da ima korenje. On je morao to da vidi negde, morao je to negde da nauči. Neko mu je posvetio pažnju da bi mu to sve pokazao. Za kraj. Bog se bavi porodicama. Bog se bavi vama, jer želi da mi budemo na njegovu slavu. Porodica je najveće blago koje je Bog mogao da nam da. I porodice su Bogu bitne. Iako smo u haosu, prezauzeti, mi moramo da zastanemo. To je izazov. Mi moramo da zastanemo i da odvojimo vreme da se povežemo sa onima koji su u našoj kući i sa našim Gospodom. Ja znam da je ovo veliki problem. Braćo moje, sestri, ja znam. Što ste mlađi, to je veći problem. Kako ulazite u neko doba kada nemate obaveze, onda je lakše. Ali dok ste vi u jeku života, to je veliki problem. A vreme prolazi. Mi moramo zastati, mi moramo odvojiti vreme da se upoznamo. I zato u Psalmu 146.10 kaže, zastani, utoli i poznaj da sam Bog. Zaustavi se, zakoči, zastani. I dozvoli Bogu da neke stvari odradi. To ja ne govorim samo vama, ja govorim o sebi. Mi moramo to da naučimo. I uz pomoć Svetoga Duha, uz pomoć pisma koja nas podsjeća i čvrste odluke, mi možemo preokrenuti šablone, skloniti barijere i početi da živimo svojim najboljim mogućim životom. Mi moramo da pauziramo svoje živote, da bi izgradili bliskost, proveli vreme sa svojom decom. Ali đavo je jak. Ja tek kad sam počeo ovim da se bavim, ja sam video kako đavo napada. Ja i moja Milana sedimo i kažemo, đavo posebno napada porodice. Đavo posebno udara na porodicu. Nebo se raduje kada vi i vaša deca uđete na ova vrata, nasmejani, veseli. A to đavo ne voli. I znate kojim konceptom sam oduševljen i o čemu razmišljam već duže vreme? Razmišljam o životu koji je vredan življenja. Što sam stariji, sve više gledam u retrovizor i pitam se da li sam dobre odluke u životu donosio i da li to što sam radio ranije je život koji je vredan življenja. I vi se pitate sigurno što ste stariji, to više analizirate stvari. A vi koji ste mladi, tek ulazite u život. Ja vas pozivam, nemojte da drugi vaspitavaju vašu decu i da drugi žive vaše živote, nego uzmite život lepo u svoje ruke, molite se Bogu, zaustavite se, osmislite i kada jednog dana stvari prođu, vi kažete, ja sam živeo život koji je vredan života.
To je život gdje ima više poštovanja, više ljubavi, više praštanja, više prihvatanja, više zajednice, više čuda Božjih i više Božjih djelovanja. Neka nas Bog sve blagoslovi. Da ne damo ono što je Bog osmislio kao osnovu zajednice, a to je porodica. Amin. Ja vas pozivam da ustanemo da se pomolimo Bogu. Dragi nebeski Oče, hvala ti za ove trenutke mira. Hvala ti što još uvek na ovom svetu smo slobodni i što možemo da donosimo odluke kako će naš život izgledati. Gospode, nije lako nekada u toj slobodi napraviti najbolje izbore. I zato postoji tvoja reč. Zato si ti onaj koji je već u Svetom pismu opisao kako treba da izgleda život koji je vredan života. Ja te molim danas da svakoga koji se još uvek bori, da donosi prave odluke, da ga nadahneš, da ga pokreneš, da budeš prisutan u njegovom životu i da odgovoriš na njegovu molitvu i da mu pomogneš da zajedno sa tobom osmisli život koji će imati više svrhe, više smisla i pravih vrednosti za koje vredi živeti i boriti se. Hvala ti što u tebi naše porodice imaju svrhu i smisao i hvala ti što nam pomažeš da odgajamo decu za koju se nikada nećemo postiditi i koja će nositi tvoje blagoslove dalje ovome svetu. Blagoslovi ovu zajednicu, blagoslovi svakog oca i svaku majku, svaku baku i svakog ko se brine o nekome i umudri ga. Blagoslovi pastore i čuvaj nas, Gospode, i ohrabri duhom da odluke koje donosimo budu čvrste i ukorenjene da iza njih stojimo. Hvala ti na svemu dobrom što nam daješ i na blagoslovima u ime Tvog Sina Isusa Hrista. Amin.